Ja ću da vam dam se ovo. Da, da. Ali ću pokušati da afrička kuga svinja, to smo već rekli, i ko ima što još? Evo, pogledajte. Ako ko zalaže, rogovi na vašu. Samo pitajte. Pesmicu ili sad? Pitajte brže, jer imamo 15 minuta. Idemo, da. Šta se planira gradsko kupolište, zašto godina sistematski zanemaruje? Znači, gradsko kupolište, mi bi itekako volili da je naš. Ovo ne to ništa. Gradsko kupolište je vlasništvo hidrocentrale Đerdap. Koji znači znaju? I Rugle. I Rugle. I slažem se sa ovim i apelujem na hidrocentralu, ako već ne date nama na upravljanje, ljudi, ne vodite malo računa o njemu. Što su one barake pale, što je, ne znam, su polomljeni privremeni objekti. Vi tamo šetate, videli ste, ja tamo šetam. Znam to svako jutro šetam. Zašto je cena izgradnje automatske merne stanice za merenje i monitori kvaliteta vazduha toliko velika? Šta ona može, šta ona može i tako dalje. Da ne čitam će. 8 miliona je preračunska vrednost, toliko su nam rekli ljudi iz Agencije zaštite životne sredine. Da je vrednost tih modula koji prate te PM2.5 i PM10 čestice. Zašto se poslednje vreme zapostavlja saobraćaj infrastruktura za biciklist? Ja sećam nešto je to, borio se, stavljali su one svetlosne signale. Pa ne zapostavlja se, ali treba da se unapredi značajno više. Dakle, mi treba da budemo ponovo grad bicikala. Meni se mnogo sviđa ideja Novog Sada koji subvencioniše kupovinu novih bicikala. Mi već nekoliko godina za redom preko projekata nevladinih organizacija delimo bicikle za najmlađe, ali možda razmislimo i o tome da subvencionišemo kupovinu bicikla. Ne kažem da ćemo to uraditi, da razmišljamo. Svaki dan me zovu, ne znam da li moj auto može tamo stigne, da idem u pas jer će se njurao. Kaže, to samo tenko može se proći. Ajde, uđite u selop. Ove godine ćemo raditi nekotorisane puteve, ja mislim, prema toj deonici tamo. Ajde. Ali teško je, teško jeste tamo loš put. Popravljali smo ga pre par godina, popravit ćemo ponovo. Ovo je valjda sad stiglo. Postigno je što postoji fabrika Tegar Tajs, da nije malo preveliko vezivanje za to. Fabrika ove su otiše po stečaj, da ih ne nabrijem ima ih mnogo, pretvaraju se Tigrove magazine. Postoji mogućnost da se pokrene proizvodnje u nekoj fabrici, a da to nije vezano za Tigar. Upitno je ispunjavanje ekoloških standarda. Sve vam dajem. Dajte, ali evo, pokrenula se proizvodnja u fabrici koja je prestala da se radi s Arlakom, koja je bivši makaron. Obnovila se fabrika Emerolje u 1. maju. Evo, da vam kažem još jednu ekskluzivnu vest, verovatno će Tigar Tajs kupiti Dragoš, koji je u potpunom rasulu, i ako neko postoji u ovom gradu ko taj prostor može da privede kvalitetne najmine, je Tigar Tajs, odnosno Mišelu. I delimično se slažem sa pitanjem, bolje da imamo 5 poslodavca sa po 1000, nego jednog sa 5000. Tako je. To je tačno. Tako je. Jer taj veliki, ne daj Bože ako ode, mi smo u ogromnom problemu, kao što je Bor sa Železarom. Ali, nemojmo da zamenimo sledeće. Michelin je multinacionalna kompanija. Moj zet radi u Tigar Tajsu i ja tu ne sam mnogo, kritikovat će me danas, ali moram se napisati. Samo da napomenu, multinacionalna kompanija koja nam pruža neviđene mogućnosti. Ljudi iz Pirota su ljudi otišli da budu direktori. U Clermont-Ferranu imamo direktora. Na Tajlandu imamo direktora. U Rumuniji imamo direktora. Svakog dana su ljudi na obukama u Francuskoj, Španiji, u Meksiku su ješli. Piroćanci. Piroćanci, da. Zbog te fabrike nam dolaze ljudi iz čitavog inostranstva, iz čitave zemaljske kugle. Zbog njih imamo bilingvalno odeljenje. To je ogromna... Sve je to okej, niko to... To je velika multinacionalna kompanija. Ali se slažem da treba diversifikacija. Tako je. Slažem se. I kad bi mi imali uspešnu privatizaciju Tigra AD, da nam dođe neko približno takvo ime, mi bi bili... Znate Nestle kakva je kompanija? Znam. Ćerka od Mileta Mladenovića, našeg zajedničkog prijatelja, Ana, će biti brand menadžer za Balkan gore u Beogradu. Odlično. Još jedan. Idemo dalje. Da li grad planira da subvencioniše nabavku bicikala kao što najave Novi Sad i Niš? Evo, baš smo rekli, kao da smo znali to pitanje. Razmislit ćemo o tom projektu, sad smo usvojili budžet, da tako kažem, vidjet ćemo nadalje da li ćemo odvojiti za to novac. Dobra ideja. Da li postoji plan ideja u budućnosti da se izmeštanje pruge i samog grada izgradnju železničke obilaznice?
Ne, postoji Ivana je pocrnila samo ove suštinu, postoji a pitanja su široka. Modernizaciji i elektrifikaciji pruge i mi smo se još podavno desetak i više godina svađali oko obezbeđenja svakog pružnog prelaza, a ako se gradi neka, da tako kažem, brza pruga, za to postoji drugi koridor, da tako kažem, drugi pravac, ne ovaj koji je sad. Ali postoji plan za elektrifikaciju i modernizaciju postojećeg. I tu da pomenem i ove rampe, rade, pa, rekao sam, pružne prelaze, znači mora svaki pružni prelaz. Evo, samo ja još jedno da vam kažem. Železnica nama, lokalne samouprave, naplaćuje nadoknadu za obezbeđivanje pružnih prelaza. Ne, nije smešno. 5,5 miliona dinara. Ja kažem, ljudi, aj samo mi kažite od ovih 5,5 miliona dinara. Šta je? Koliko ste kvadratnih metara asfalta na kojoj pruzi i pružnom prelazu vi asfaltirali? I koju ste rampu popravili? Da, ako knjaževačke rampe nema ko da radi. A to nama naplaćuju. Da. Sad je vodovod probijao pružni prelaz kod Kavaka da bi spojio izvorište Kavak sa kružnim putem Ispod. Selima. Žestoka naplata. Ne znam da li je 500-600 hiljada dinara. Evo. Zašto se su zgrade, kao što je, na primjer, zgrada stare bolnice, zaboravljene i napuštene? Zato što je privatizovano. I šta sad? Pa šta sad, jer možemo mi nekom privatizovati? Miševi, zmije, slonovi... Ne, to je drugo, ali da nekom naredimo da nešto tamo radi, struši, a imao je, kad je kupio, ima i rok privođenja na meni. Pa ne, kad kupite kuću, nema nikakvog roka privođenja na meni. Kad dobijete od nas zemljište, onda imate rok privođenja. Pa kad se sruši sve to, ne daj Bože, onda ćemo kukamo. Dobro, evo sad ove... A ne, ako ste vi kupili, na primjer, vikendicu, sad nisam. Kažem, ako ste kupili na vremu, ne mogu ja da vam kažem nešto loša, loša vam je vikendica, morate da je popravite. Opet se ne slažem. Slično je nešto. Dobro, ne... Nešto je slično. U redu. On je kupio. Prošite, Hitchcock. Ali kupljena Hitchcock. Je nešto, ne smemo, privatna svojina u svetu je neprikosnovena. Znate za ono preko puta bile za plućne bolesti? Preko puta nekako... Ajde da se vratimo. Okej. Okay. Privatna svojina je neprikosnovena. Ja sam rekao znači, da se kao čuje. Kao što vi ne bi dali da vam neko pipne u dvorište bilo šta jeste vi za nije to... Nije isto. Pa nije isto je kao... Nije isto ovaj grad, isto. Ovaj ulica gde prolazi 5000 ljudi. Bez obzira, ako ugrožava bezbednost, možemo da naložimo rušenje bilo čega. Ako ugrožava bezbednost, jer je bezbednost iznad toga. Ako loše izgleda, ako je zapuštamo, ne možemo ništa. Ovo prvo pitanje... Je kiselo, ali ću vam pitati, opet ću sam sveće. Pitajte sve. Da li planirate da budete doživotni gradonačelnik Pirota? Ne. Posle ovog mandata ne planiram uopšte da budem gradonačelnik. Okej. Okay. Da li se Vlado Vasić seća kako je predstavljao Akamuru u ono vreme? Dobar kupac, siguran kupac. Odlično. Kako bi sada predstavio firmu Makaron Moda? Idete kod njega. Akamura je dobila podršku Ministarstva ekonomije. Dobro. I mi smo tad kad je kupovala 1. maj, dobila informaciju da je kupila ponos slovenačke industrije Mur. Tako je. I da je kupuje 1. maj na nagovor nemačkog bosa. Šta sam mogao drugo da kažem nego da je dobar kupac? Nažalost, nisu ispoštovali ono što su planirali, ali da kažem nešto u njihovu odbranu, dobili su 1300 početnika. I godinu dana su bile i više tekstilna škola nego tekstilna fabrika. Tako je. I završili tako kako završili. Evo sad imamo još bolje. Emirolja. Šta sad taj ko je pitao ovo želi da kaže? Što sad Emirolja nema 500, 700, 800 hiljada radnika? Zato što izgleda da nema toliko tekstilnih radnika u Pirotu ili je on možda dao... Zašto otvaramo novu fabriku? Ili on možda dao loše zarade? E? To... Koliko sam razumeo, ljudi koji su bili u fabrici Makron u Velikoj Plani, gde radi već 2 ili 3 godine, su izuzetno zadovoljni. I radnici, i ovi koji su otišli. Daj, ja se nadam da će Makron biti dobar poslovac. Nemojte od mene, ni vi, bilo ko je ovde pitao, da očekujete da poslodavce etiketiram dobar, loš, zao. Ne, moram da govorim da ste dobro, pitao. Dobro, mi stvaramo uslove da Pirot bude dobra destinacija za investitora. Okay. Ako je neki investitor, kao što je Makaron, došao u Pirot, uložio značajna sredstva u opremu onog objekta Salaha koji je bio ruševina, a sad ćemo da vidimo kako izgleda, ako je u planu da zaposli 300-400 radnika, ako sklapa ugovore gde je najmanja zarada 20% veća od minimalne zarade, a omogućava da idu u plate do 50 i više hiljada dinara, mi to moramo da mu damo grace period, okay. Neki da vidimo kako se čovjek radi. Počet ću, Ivano, još 10 minuta. Počet ću preskačem neka pitanja, ali moram da vas pitam, zašto A. Vučić ne dolazi u Pirot? Pa doći će što? Dolazi i obilazuje škole, kad imamo neki razlog, doći će, nije to nikad problem. Da, bilo za večer, mogu vas vratiti da se vidite. Pa dobro,
Čekajte, ako ja ne mogu da stignem da obiđem svako selo, a on trči od Amerike do Evrope i Kine, pa ne može da stigne da obiđe bez razloga, pogotovo bez razloga svaki grad. Kad ima razloga, doći će. Četvrto i peto pitanje pročitajte same. A koje je četvrto? Tri. Za koju investiciju se V. Vasić izborio? Tako je. Jer to nije zlonamerno pitanje. Jer hoćete da vam ispričam čitav tok kako se sagradio Tigar Tajs. Dobro. A šta smo uradili sa slobodnim domom? Nije dobro. Temu. Ne. A ko je razgovarao sa Mirotićem? Obećavam pravo. A ko je razgovarao sa Mirotićem? A ko je omogućio Staru planinu? A ko je između ostalog i taj makaron? A ko je položio kamen temeljac u tom zapadnom delu gde će biti i shopping mall? A ko je omogućio hotelu mnogo toga? Ajde, mogu se predložim na široko pričamo o tome. Ovo sledeće pitanje je... Sledeće, zašto finansira Pirotske vesti? Zato što svaki, kao što sam rekao, svaki sportski klub u gradu ima pravo da dobije novac, tako i svaki medij koji ispoštuje zakon i uslove konkursa ima pravo da dobije novac. Verujte da nisam pitao. Dobro, evo ja odgovaram bez obzira što rekli ste mi pročitajte. Ovo neće, ovo su lične stvari, to apsolutno ne prolazi kod mene. Ne, uvredljivo ne, bez dokaza ne i ne želim apsolutno. Kada će biti rekonstrukcija trga, doma, vojske i ulica Knjaza Miloša? Rekonstrukcija trga, rekao sam, javna nabavka će biti raspisana vrlo brzo. Rekonstrukcija doma vojske, čim nam daju zeleno svetlo iz Ministarstva kulture, s obzirom da je prva tranša kredita uplaćena od strane Evrope, kredit je usvojen u Skupštini, i čim nam daju zeleno svetlo, krećemo raspisivanje javne nabavke, a deo ulice Kneza Miloša između Solitera i Golemog mosta će biti rekonstruisan tokom ovog leta. Dobro, on je pitao za vodu u selu Blato, to smo odgovorili. Dobar dan, zamolio bih računati, objasnim zašto posle 10 godina ništa nije urađeno u velikom selu. Još jedno pitanje, puta skretanja prema hidroelektrani do raskrsnice u Berilovcu je katastrofalnom stanju već više godina. Pozdrav, najbliže veliko selo. Evo, šta bi trebali da uradimo u velikom selu, nek dođe pa da pitamo. Evo je dole, posljednje pitanje. Dole. Nisko. Ovo sedmo nije ni tačno. Ne, to neću vas pitati. Ali nije ni tačno. Ne, pa ne želim to pitati. Ali nije ni tačno. Pa nismo na pijacu. Ajmo, idemo dalje. Nismo na pijacu. Ne, ovo za veliko selo. Dobro, ja imam dva pomoćnika za stranje sa mesnim zajednicima. Pa ne da ih šaljem, neka dođe čovjek. Pa, ozbiljno. Vi ne sređujete trotoara, ali vas pitaju sređujete trotoara u srpskih vladara od gimnazije pa naviše. Pa ne, kako ne sređujemo, sređujemo... Ne, to je loš, to je loš pored gimnazije. Ajde, vidimo koliko smo trotara sredili. Dobro, stavite sad to. Ne, pitao se ovo. Pa dobro, stavite sad to. Ne, ali... Pa postoje planovi... Tako je, postoje planovi da u fazama sređujemo trotoare gde god možemo. Ja, evo, digresija jedna. Ja nisam zadovoljan kvalitetom glavne ulice srpskih vladara. Nije rekonstruisano sigurno 40... Dobro, uvijek pitaj šta nije, a ne šta jeste. Ne, ali srpskih vladara od semafora pa baš do gimnazije i u lošem stanju, iako je glavna ulica. A verovatno bi mnogi rekli, a što sad finansirate glavnu ulicu i tako dalje? A za to će nam potrebno biti minimum 100 miliona dinara. U jednom trenutku ćemo morati da rekonstruišemo. Ja idem svake subote kod kanala tamo, oni kao šta prije ideš tamo? Ja znam zašto idem. Da li su gradske oci očistili? Ne čistite vi kanale posle poplave? I da li se razmišlja šta je, ne daj Bože, da opet bude poprave? Kako ne, očistili smo mnogi kanale koji su u našoj nadležnosti. Dobro. Znači, vode prvog reda, to moraju ljudi da znaju, kao što je Niševa, kao što je Bistrica, su u rukama vodoprivrede. Zato smo imali sastanak sa Puzovićem. Da. Sećate se? Da. I sad, ako vlada obezbedi njemu novac, on će očistiti... Vređen sam više od vas. Tu sam ponosan. Vređali su me više od vas. Ko? Za problem pasa Mutrovicu. Te ja, ne znam, te monarkeju, te ovo, te ono... I koji je to optimalan broj pasa lutalica u gradu? Valjda je nešto Tolić rekao u tom smislu. Pa ja ne znam koji je optimalan broj pasa lutalica. Pa 200 valjda ima u... U azilu ima oko 200 i sad ćemo nešto raditi i na proširenju, da. Ali znate gde imamo tu problem? Evo sad su mi na kolegu mi pričali, ja ne mogu da verujem to. Da su Babušnica i Bela Palanka i Dimitrov, da li Babušnica sigurno, imaju ugovor za hvatanje pasa sa firmom iz Vrnjačke Banje. Aha. A sad neću da tvrdim, ali tako su mi rekli nekolegima, da izgleda ta firma pušta pse na teritoriji naša. I to sam čuo. I to sam čuo. To mi je nevjerovatno. E, ko bi sad to trebao raditi? Sanitarni veterinarski inspektor. Tako je. Bato, ako si uhvatio pse, pa moraš tamo negde u svoji kafileriji da ih predaš.
Dokle se stiglo formiranje komunalne policije, s obzirom da smo od 2016. godine status gledali? Vi ste to objašnjavali? Jesam, više puta zbog zabrane zapošljavanja nismo formirali komunalnu policiju. Nemamo, bi morali... moramo to da uradimo, treba. Ne, imamo pravo na to. Ne, ali smatram da je potrebno. Pa, vjerovatno i ja, ali treba komunalne policajce prebaciti inspektoru komunalne policajce, to je duga čak. Da li će se kada radite trotoar ulice Vojvode Momčila, konkretno deonica Šumskog gazdinstva pa sve do kružnog toka, to je s početka Kozarića? Postoji projekat, ali radit ćemo sanaciju kolovoza. Dom kulture u Gnjilanu? Radi se projektna dokumentacija. Dobro. I ideja je da se sruši, da se napravi novi, manji i bolji. Evo, pitaju da li hoćemo postaviti ova dva pitanja. Kada će doći na red potpuna rekonstrukcija ulice Filipa Višnjića, koja ima izlaz drugi ring, u istoj toj ulici od strane koja nema ulično osvjetljenja više nedelje, kome se obrati i pošalje ekipu saniraju kvar. Komunalac popravlja kvarove, treba neko da ih javlja. Za sada da, radimo u tom delu ulicu Meše Selimovića. I radili smo mnogo ulicu u tom delu sa Filipa Višnjića, ja ne znam da radimo rekonstrukciju vodovodne mreže tu. Dogovor je da preslučimo one ulice koje imaju najveće probleme sa vodovodnom mrežom, pa da vodovod završi svoj posao, pa da onda uradimo mi drugi sloj. A ako je to neka mala ulica koja nema problema sa vodovodom, možemo da je radimo iz ovog programa održavanja. Dokle beše naša opština do Gradišta, gde? Pa ovde, tamo negde skoro do Žukova a, i do manastira... Namjerno pitam, ne. Do radi manastira, o, do sela Pogana. Radi se o mostu na magistralnom putu Pirot-Dimitrov, Sukovski most, odmah ispred skretanja za Gradište, nakon skretanja Sukova. Most je u jako lošem stanju. Ne, to je regionalni put. Regionalni put, most ispod Sukova sa onim železničkim... Aha, pa to je regionalni put. Dobro, ali vi... Cimnite ih tamo. Da ukažemo ljudima... Ostavit ću vam ovo. Put od Brane ka Toplom Dolu koji je započeo pre par godina, kada se završite? To je radila hidrocentrala. I to bi oni vjerojatno trebali da nastave da rade. Ja sam predložio već podavno hidrocentrali da zajednički finansiramo most koji se, gde se taj put završava, znači most uzvodno od Mrtvačkog mosta, gde bi premostili reku i gde bi preko Brane mogli preko tog mosta stignete do Toplog Dola. To je jedini bezbedni put ka Toplom Dolu, iako mi sad saniramo ovde klizište. Ovo su dobra dva pitanja. Kad ćete srediti put ka Zavojskom jezeru? Dobran, ima tamo rupa na onom delu. Pa, izodržavat ćemo srediti sigurno rupe, ali... Dobro, ne se krvi. Da se presvuče, nije realno u nekom narednom periodu. I drugo, da pomognete malo porubljavanje voda. Svi znamo da je ribolo vrsa sporta, a grad tu ne ulaže ništa. Pa nije tačno da ne ulažemo ništa kad smo mogli da ulažemo. Dok je pokojni Dejan Živković bio predsednik Ribolovačkog saveza i dok je upravljala naše ribolovačko udruženje Pastrnka iz Pirota rekama, mi smo i tekakav novac davali za poribljavanje. Da setim kolike smo samo mrene pustali u Nišavu, pa su ljudi stojali na golemom mostu i gledali te mrene. I da sad kažemo ko upravlja, Šumsko gazdinstvo. Ako, brate, upravljate, a Republička institucija, pa poribljavajte, gde vam je plan poribljavanja? Pitat ćemo. Evo, pa pitajte, ali sviđa mi se što ljudi pitaju mnogo toga, ali molim ih, zaista ih molim, da razgraniče ovlašćenje. Tako je, dobro, mi smo zato tu da im objasnim. Ovo je sa Messengera. Da li imate možda informaciju o licitaciji, deset njih me pitao, licitacije ATP-a? Pitali su lično mene... Oko licitacija ATP-a? Da, ne mogu da si... Ne znam koga da pitam. Koliko ja znam, pa to radi Republička direkcija za imovinu. Ne može se... Dakle, oni objekti, kao ono što je, na primjer, što ste rekli, stara bolnica, koji iz raznoraznih razloga se naprave dugove. Prvo ih oduzme poreska uprava za dugove, pa ih posle, ako ih ne proda poreska uprava, da Republičkoj direkciji za imovinu, koja ih posle toga prodaje. Koliko ja znam, licitacija za ATP, za neke objekte u ATP-u je bila. A ono što smo mi zainteresovani već dugo godina je da kupimo zemljište iza ATP-a, 4 hektara zemljišta. Ali to je pitanje za Republičku direkciju za imovinu. I mogu da dobiju informaciju vratno preko naše poreske uprave. Moram da budem iskren. Ja jesam pokrenuo oko Jovana Tomanovića, ali da niste bili vi nešao, ne bi ušao tamo. Čak ste mi lično davali da ga nosim. Međutim, on očekuje neku garsonjeru, neku krov nad glavom da živi dostojanstveno, igrao je za sve moguće selekcije Pirota u reprezentaciji. Pa ja mislim da to je rešavao moj zamjenik sa Centrom socijalni rat i sa njim lično. On prima i tamo i... Dali smo mu neke opcije, koliko ja znam. 20 i nešto, hiljada sitno prima. Dali smo mu opcije da ili mu plaćamo prirodni smeštaj,
ili da mu popravimo objekat u kom je živeo, ne znam gde veš. Ajde da ga smestimo red. Evo pa, mora, prvo da zna šta hoće. I preko Centra za socijalni rad. Može dođe kod vas? Može. I kod pomoćnika vaša? Može, može kod Miloša, dakle on je već to radio. Aleksandar Damjanović, dobar dan. Jedno pitanje, da je zašto se kasni su... Aha, ovo je dobro. Sa uplatama za prevoz deci i škole Mladost, ima li ko njih gore da kontroliše? Njih gore, ko ga znam. Šta i kako radi administracija, prevoz je odobren od strane opštine? Hvala vam napred. Ako je to do škole, proverit ćemo, ako je do nas, proverit ću isto. To radi naša radnica Marija Panić i vrlo pedantno radi sve oko prevoza i oko škola. Dobro, ovo je slično pitanje. Dok ćete da radite, onda malo ironija, htjela bi da uzme Lexus da ide do Beograda, pošto ste rekli da je za građane, onda pita zašto ima toliko... Čekajte, e sad ono pitanje dok li se da budem gradonačelnik. Evo na prvim izborima, na primjer, ako učestvuje, neka dobije poverenje, drugi neka bude. Šta sad, zaista već postaje bezvezno pitanje dok li ćete time da se bavite. Pa dok li ćete vi da se bavite da budete normalni, dok ne odete u penziju. Oti su me, dok odem. Dok li je neki futbaler, pa dok ne ode u penziju ili dok ne prestane da igra. Šta sad, hoćete da se poučem da bi neko došao drugi? Samo ako ne... ima bolji, ja sam odmah, evo ovog trenutka ću da se poučem. A ovo za narkomane, zašto ih ne isključuju saobraćaja? Ima... Evo, policiji, evo, to je dobro pitanje sa aspekta bezbednosti. Tako je. Policiji smo kupili... Ovo je novo. Policiji smo kupili uređaje za ispitivanje da li su vozači pod dejstvom psihonarkotika. Bravo. Tako ali sve treba javljati da objavljujemo ljudima. Razumete? Može da uzme Lexus, ako ne da i Bože je zatreba za prevoz kod lekara. Znači, bolje da uzme. I kad sam rekao da je na usluzi građanima, mislio sam na to. Kad će stigno? Stigo je. Stigo je? Pa kad možemo ove slikati? Pa možete da se vozite. Možete i da se provozite. Ne, samo na službenim putovanjima. Kad idem, a nažalost u zadnje vreme nešto ne idemo često. 12. idem na sud u Beograd, pa... Ako je to zbog potrebe zdravstva, ako je to zbog potrebe zdravstva... Ne, idem na sud, na više sud. Pa to je to, kažem. Pa možda zbog zdravstva, šalim se. Da li će kroz prirod proći gasovod, konkretno Staro Tigrovo naselje? Gasovod će sigurno proći kroz Pirot, ali da li će kroz Staro Tigrovo naselje, to je druga faza. Dakle, to je isto kao kad radite autoput, pa je potrebno da radite regionalne puteve, pa lokalne puteve. Radi se ovdje magistralni put, mi tek treba da skrenemo sa tog magistralnog puta, da damo priključak pre svega Toplani, a onda i Tigar Tiresu. I kad sad ponovo, često, dosta smo pričali danas o Tigar Tiresu, ali kad pričamo i o potrebi gasifikacije, on je veliki potrošač uglja. Kad ga prebacimo na gasa, on hoće. Samo 3 fabrike u Evropi iz celog korpusa Michelinovih fabrika rade na ugalj. Jedna od tih fabrika je u Pirotu. Zbog čega? Zato što nemaju gas. Kad im omogućimo gas, preći svi na gas. A onda će druga faza, treća faza, da krene prema domaćinstvu. Okej, Filipe, sve okej, ide dobro. Ušli smo u finiš. Ajde. Dobro, ovi novinari ovako mene vole, sad će me psuju što sam vas ovde zadržao. Evo, ja još izdržavam, iako sam... Dobre, da li može pomoći prvomajskim penzionerima na relaciji fond PIO Poreska, stečajni upravnik oko PIO doprinosa? Već sam sa njima pričao telefonom, dobio sam njihovo pismo, rekao sam im da dođu sa Milošem, mojim pomoćnikom, odnosno zamenikom da razgovaraju i da pozovemo direktora PIO fonda i direktora za zdravstveno osiguranje, da vidimo da li oni mogu da pomognu i kakav je problem, jer su to republičke institucije. Znači, možemo da uspostavimo kontakt sa njim. Dobro, ovo ću Svilera, pitam, neću vas, neki sokak, to ćemo on i ja. Da li će vrtići raspisati konkurs za vaspitača u stavnom radnom odnosu? Ja mislim da je bio raspisan konkurs pre izvesnog vremena i da se to rešavalo. Kad bude dozvola za raspisivanje novih konkursa, onda ćemo raspisati za novih. Dobro. Mislim, naravno, ovo prvi počitam. I kad čisto piše, mislim na rezgrade u ulici Branka Radičevića, ugroženi smo izgradnjom, javnog parkinga. Grad nije od nas dobio saglasnost kada je rađen projekat, niti nam je dostavio rešenje o izvođenju radova. Zahtevamo da se zastane sa realizacijom... Taj prostor je javni. Dobro. Znači nije dvorište stanara iz zgrada Branka Radičevića. Može čovjek da dođe da pogleda sigurno da vidi kakav je projekat, a mi tamo nećemo organizovati samo... Znate čoveka... Ne znam. Dobro, znate, nebitno. Nećemo organizovati samo parkiranje, nego ćemo urediti malo i rasvetu, i klupice, i zelenilo za te ljudi.
Gospodine Pavloviću, pitajte gradonačelnika kako planira da spreči odlazak mladih i pametnih ljudi iz našeg lepog grada. Samo uređenjem grada, samo povišanjem kvaliteta uslova života i samo dovođenjem investitora i razvojem radnih mesta. Drugih načina nema, nažalost. Evo, ponovo Rasnica Pasić. Pa, loš je put. Ajde da se pošetamo da vidimo. Pa, možemo da se pošetamo. Džip jedan, uzmite, tenk. Išao sam ja pre par godina. Ne, nema internet signala u selu, da li je moguće da gradonačelnik pomogne. Povežite im internet. Pa, Pasić. Pa, povežite im internet. Na školi je to prvo. Mi nismo internet provajderi. Na školi. Dobro, ali imali šanse. Evo, oba pitanja ću proslediti. Participativno budžetiranje. Oba pitanja ću proslediti. Sretemo samo. Tako je. Jao, kada će se konačno urediti zelena pijaca, problem atomske stanice? Odlično pitanje ste. Rekao sam, znači mi radimo sa zavodom zašto spomenuti. Dobro, dajte neke rokove nešto. Čekajte, da odgovorim do kraja, dakle. Radimo sa zaštitom spomenika kulture iz Niša projekat za uređenje pijace, dakle da to bude jedan veliki krov, da tako kažem, da bude pijaca na otvorenom, a pod krovom, i da poštujemo sve njihove predloge, jer je to zaštićena ambijentalna celina, tamo je centar za naknadu. I ideja je da se izmesti autobuska stanica, da se autobuska stanica, to što ste vi rekli da je aktor ostavio ruglo, da se tamo na mestu nekadašnjeg buvljaka radi autobuska stanica. I juče je načelnik Dragan Stanković i moj zamenik Miloš Čolić su bili kod direktora direkcije za imovinu Jovana Vorkapića. Pričali su o tri teme. Jedna tema je da se kolektor koji je na gradskom zemljištu prebaci u nadležnost Tigar Tajersa. Druga tema je upravo rešavanje autobuske stanice i kada uradimo plan detaljne regulacije i kada to usvojimo na Skupštini, obratit ćemo se Republičkoj direkciji da nam to zemljište da u vlasništvo grada Pirota, da onda radimo autobusku stanicu. Put je malo dugačak, ali to je jedino tačno. Da se našalim malo, rekli ste o tri teme. Naučite novinare da se govori o temi, a ne na temu. Tako da, na temu ne može da se popravi, vi ste rekli o temi, odlično. E sad, ovo za kraj. Teo sam da vam pokažem kakva je reakcija naroda, jer vi ovo ne možete da vidite, pošto je to moj Facebook. Bolnica, domet do 19.667 ljudi. Dobro, to je četavac vaših tema. Ne, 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 to su problemi, ja to tako. Goran Mančić, roditelj, od ove male. 27.626 dospelo. Pakraštica, 7.464, to smatramo malim brojem. Klinika, 15.938, u klinici, s njim sam pitao, tim oči opoentiram na kraju. Evo, to je, juče sam objavio... Dobro, pogledao sam ja taj prilog, ali sad to su naše... Da, ne, ovo su naše. Radnički, što me iznenadilo, 14.597, do toliko sam... A što vas iznenadilo, pa znate da ljudi u Pirotu vole sport. Nikad neće prekoći. Jeste, ali ovo je bila pobjeda neka, pa tu vrag voli. Vrtić, upis, stali, ne znam, to mi Ivana rekla, 11.485. Upis za vrtić u toku. Odlično. Šta je bilo ovo? Kamera na miru je. 27.227. Dobro, kamera na miru, imate razne teme, pitanje. Imamo, tako je. E, Happy Road... On nikad pored Doma kulture. Šta domaći? Ovaj koji se gradi, ovaj mali. Aha, ovaj, pa dobro. O čemu razgovarate? Pa ne, rekla mi je šta ste snimali, to je objekat pored ulaza u Doma kulture. Da, 18.207 Happy Road. Zašto sam ovo dao? Dao sam da vidite da je narod, sad kako mi radimo, to je naša stvar. Koncept rada je naša stvar. Pokušavamo da razgovaramo tako kako razgovaramo. Ja sam pre neki dan kad se vraćao sa kanala, ovo vam sve dajem da pogledam. Nemojte da razvojete Niša u kanalu, nije lepo. Kanal njihov? Ne, ja govorim o kanalu. Jer Nišova je nešto što najlepše imamo u Pirotu, Nišova i Kej. Tako, ja govorim o kanalu, to je ono parče. Da, okej, razumio sam. Nišova je... I to jeste. Da, to je kanal. Da, i onda sam vidio Slavom i pred toga moj prijatelj Slavoljub i svratio sam tamo, vidim ljudi rade pored drugog ringa. O, zdravo, pa šta ima, da? Evo kaže, radimo, onako, svi srećni, preko šta radite? Rekli su klinika. O, Bože, ovako sam se prekrstio i onda sam dobio između redova informaciju i čovjek koji to radi, juče svratio kod mene, ispod radija, vraćao se iz Niša, rekao mi nemoj ime i prezime,
Ja radim pod imenom i prezimenom i nećemo još da objavljamo. Dakle, šta kažete gledače? E, to je ta... Ne, ja mogu da kažem... Izvolite, ovo mesto ima neku opomenu. Čekaj, da, završavam. Da je to objekat koji je potreban gradu. Tako je. Kao što je ne, potreban... to je pilotski interes i ovo... Jest. Kako dakle, što ako hoćemo da bolje brinemo o zdravstvenom stanju nacije i stanovništva grada Pirota, mi moramo da imamo pristup kvalitetnim lekarima, pa makar to bilo i u privatnim klinikama, ali moramo da imamo pristup kvalitetnim lekarima i zato je dobro što se osavremenjava bolnica kao državna institucija, zato što je dobro što smo i uradili projekat za hitnu pomoć, Bože zdravlje, sagradit ćemo i taj objekat koji je takođe negde tamo na ulici Drugi ring, odnosno Ćirila i Metode, zato što i dobro je što imamo privatnu inicijativu u oblasti zdravstva da neko radi polikliniku. I ja se nadam da će to biti dobar objekat, kvalitetan objekat i kao što je zapadni Kej deo gde se grad proširio nizvodno, tako je Kej deo grada koji se žestoko širi, razvija i tek će se razvijati u tom delu grada. Smeta pruga malo. Pa pruga je ograničila razvoj grada tako. Na tom delu. Gospodine gradonačelniče, neki su trgali ruke, sad će da se pobiju. Neki su govorili, sad će ovaj da mu se podvuče, da bi dobio pare, jer tako bilo iko. Moji su se uplašili razgovora, ali ja ne mogu nikome da objasnim da ja želim vama poštujem istinu. I to istinu i samo istinu. Moram da budem istini do kraja. U ovoj šaljici je bilo malo viski, jer tako da smo sakrili da mogu da pije. Hvala. I to čivers kao Milošević. Dali ste mi malo i šta sam teo kažem, bio sam opterećen pozitivno smislu ovim razgovorom, nisam dao kako ćemo se sretnemo s obzirom na ono što se dogodilo, ja iza svojih stavova stojim, da smo mi što se tiče finansiranja oštećeni, ali to ćemo dokazati. Ono što je jako bitno, to je da sam danas, zahvaljujući vama, omogućio da Piroćanci znaju sve ono što ih interesuje, i da ste bili veoma korektni u razgovoru. Ja, samo da kažem jedan par slova. Da, ajde, završta reč. Dakle, ja sam zadovoljan razgovorim uvijek kad pričam sa medijima i ovim razgovorom. Nemojte sa medijima. Moram da vam priznam da sam... Odvojio se vas. Potpuno sam se stavio sam vas na buku, to je... Niste, ali to je jednostavno vjerojatno tenzija i koncentracija koju imam tokom razgovora. Zadovoljan sam pitanjima i što je vrlo mali broj negativnih pitanja. I vratit ću se na jednu rečenicu koju sam rekao za slobodu još pre 10 godina, da je Isus došao u Pirot, bio bi crn. I niko narodu ne može udovoljiti. Dakle, taj mali deo negativnih pitanja prema meni lično, mali deo negativnih pitanja prema vama lično, prema svakom lično, kad neko igra na utakmici, je, nažalost, potpuno normalan. Ja ove ljude, niti im se ljutim, niti taj Bože, poštujem svako pitanje i svakog čoveka, ali bih voleo da svi mi poštujemo malo više trud drugog. Ja uložem život u ovaj posao 17 godina i nije to mesto, ne znam, samo fotelja, nego sam izložen kritici svakog dana. Ja kad prođem od mog stana do posla putujem minimum pola sata, ali to niko meni neće da se žali, niti se hvala. Samo hoću da kažem da treba... Sve razumem. Poštujem... Pa ne, vi ste čimčari, zašto i vas za Boga. Kao što ja poštujem svakog sa svojim problemima. Jedno sam to rekao, sad se setio, Misirbić. I to predlažem, s obzirom da subotom izlazite. Misirbić je stavio onaj šešir. Druga su vremena, nešto? Da. Svako vreme ima svoje vremena. Ne, ne, ne. I onda je ulazio u... Prošetite... Pa šerim ja svuda. Eto, da vas ljudi vide i da vam kažu, a ne da čekaju da nešto vam pitaju. Dobro. Zato slušaj mediji, znači nešto što... Mi ne vidimo svojim očima, vidite vi, ljudi se vama obrate, ukažete na neki problem. Ivana je došla kao svedok, da ako nešto bude, da me opomene. Ne, šalim stranu, moji su bili opterećeni time, ali apsolutno nije bitno. Mnogo vam hvala za razgovor. Hvala i vam. Pirotski interes je nešto što je, ajde da nas slika ovaj. Pa, pirotski interes je sve što je u pirotskom interesu. Tako je, tako da... Sve vam ovo dajem, podelite vašim odgovornjima. To neće završiti u korpi, ono pre vam kažem, dakle doći će do onih ljudi koji mogu da reše taj problem. Da, obećajte. Tako je, da. Vaši pa ćemo se čuti za ono što ste rekli, da će mi objasnite detaljnije. Šta veš, Vinko? Ne znam. Mnogo toga ste. Da, hvala lepo. Hvala i vama. Hvala, dragi gledalci, posetioci portala.
Hvala Filipu, hvala njegove firmi, hvala Blizancima. Vidi se doružani rastu pametni ljudi, evo Ivana je vaša komšika. No vam hvala još jednom i tamo u ovoj novoj tekstilnoj fabrici vidite da radnici primaju zasluženu platu. Naravno. Hvala lepo. Hvala.